li za? Smo. Va vremene kad euro gre vrit, kad bi neke države šle vanka i kad preti raspad Evropske zajednice, mi smo 2013. nutre! Dobrodošli! Ča je bilo pametneje za, ali protiv će se brzo vidjeti. Neki povedaju da nismo mogli ostati vane, a neki da će nam zeti ono malo ča nam je ostalo. A ostala je Kroacija, železnica, neka